Gledate podcast Kikinskog portala, ja sam Jelena Crnogorac, a moj gost je Slavko Bovan, poznati i višestruko nagrađivani enigmata, saradnik komune. Slavko, zdravo, dobrodošao. Zdravo. Pre nego što popričamo o enigmatici, hoću da te pitam o ovoj aktualnoj i najvažnijoj sporednoj stvari na svetu. Da li si ti optimista pred predstojeći susret sa Danskom, kako razmišljaš? Ukratko rečeno, ne pitaj. Mislim da je stvarno loše. Može se desiti da sad se probude, ali ovo baš nisam optimista. Pratiš prvenstvo? Naravno. I šta kažeš za ovo dosadašnju igru, a da ne budeš možda Našu igru? Previše strog, da, za Pa od 24... Da li si više očekivao? Jes, više sam očekivao igru, ali sad rezultat, pa rezultat. Ali recimo sa Slovenijom, to je bilo užas jedan. Ali vidit ćemo. Teško je bilo gledati? Teško, ali ne znam, uvijek kažu lopta je okrugla pa ćemo vidjeti šta je. Tako je, i nada umire poslednja. Pa da, a može se desiti da prođu grupu pa onda je lutrija. I možemo onda dogurati daleko ako se probude, ali sumnjam. Misliš s obzirom na tim kakav je, kažu da su Danci vešti u napadu, čvrsti odbrani. Dobri, brzi, teško da ćemo išta učiniti. Ali dobro, možda i pogrešim. Slavko, ti si saradnik komune, iz broja u broj priređuješ našim čitaocima različite glavolomke, možemo reći, ukrštene reči, rebuse, anagrame, a enigmatikom se baviš koliko dugo već? 43 godine. 43 godine. Kako si počeo? Pa počeo sam u 3. razredu osnovne škole tako što sam, tada su bile male novine iz Sarajeva, i rješavao. Rješavao sam i slao kupone za nagradne igre i dobio neke nagrade, neke majice, neko. I onda sam u srednjoj školi počeo da sastavljam. I onda to je bilo u ovako vrelo doba 81. godine. I znam, tačno se sjećam kako kad sam otvorio vjerstviko kviz i gledam listam i nađem neki rebus na kome piše, vidim putokaz Mostar, Buna. A ja sam na Buni živio. Ko je sastavio to? Ja gledam, potpisan Slavko Bovan. I ovo moje radosti. Ali najgore to... Zato što je izašlo nešto. Izašlo nešto, prvi rebus, ali najgore je to što nemam kome da se pohvalim. To je neka vrućina, ja sam pred kućom, nemam da se pohvalim, da kaže, vidi, ja sastavio, i onda naiđe neki moj rođak i onda se njega tu gnjavio jednu pola sata. Šta ti je rekao rođak? Pa prvo, šta je ovo? Zar može to tako, da ti pošalješ nešto pa objavi? Ma kako to ne može? I onda sam od prvog honorara kupio knjigu Albert Camus, Stranac. Koliko si imao tada godina? Pa koliko to može biti, 18-19? Dobro, samo da kažemo, ti nisi iz Kikinde, je li tako? Da, rođen sam u Mostaru, živio sam na Buni kod Mostara, to je 10 km od Mostara. I onda sam posle toga završio pravni fakultet u Mostaru, pa radio malo u sudu u Mostaru, praksu, pa onda, kad je prošla ta praksa, onda sam malo radio u Sokolu kao fizički radnik, jedno 9-10 meseci, i onda sam naletio na moga druga Hajru Hodžića, koji mi je ponudio da dođem u Sarajevo da radim u enigmatskom listu. I tamo sve do rata sam radio u Sarajevu, u velikom listu koji se zvao Orbis. Znači, nisi ni slutio da će enigmatika postati na neki način tvoja, pa ne možemo reći profesija, ti si pravnik po struci, ali nešto što te prati ceo život. Pa ja mislim da me prati baš ceo život. I to mi je, moja žena ima, voli da se šali, kada enigmatika je te prva i jedina ljubav. Pa nije baš tako, ali mnogo mi je važno u životu. Jer znao sam ja odmah, čim sam počeo da se bavim, onda mi je to krenulo dobro. Ja se sjećam da sam od 1984. učesnik svih susreta enigmata, tad su bili susreta enigmata Jugoslavije, a onda sad sam učesnik svih susreta u Srbiji. Znači, bilo je, u Srbiji je 21, nas četvrtica su svega bili na svim susretima. I odmah sam počeo da dobijam neke nagrade. Znam da je to negdje 85. sam pobjedio na čvorovom prvenstvu, a to je bilo sad meni ko da mi je dao neku Nobelovu nagradu.
Jer tad sam tek počinjao. To je u bivšoj Jugoslaviji. Da. Dakle, daleko veća Ma konkurencija. da. Ali možda mi je najveći podstrek bio u to doba jedno 50-ak ukrštenica sam sastavio i neko takmičenje uživo bilo i osvojim neko treće mjesto. I proživaju me, ja izađem, dobijem medalju, ja vesela sam. Kad kroz cijelu salu ide čovjek i kaže, ja bih da se upoznam s tobom, ja sam Stanislav Železnik. To bi otprilike bilo ovako da je to neki početnik teniser na nekom turniru i da mu Novak Đoković dođe i kaže, ja volio da se upoznam s tobom. Po meni Stanislav Železnik bio bog. I kažem, ne može mi niko dati veću nagradu od toga. I onda vidim, čim Stanislav vidi da ima nešto od mene, onda hajde da krene. Šta ti je rekao u tom susretu? Pa onda prati on, vidio te neke moje radove u Krštenice, da će biti nešto od mene, samo da nastavim tako. I ja nastavim. Niko iz tvojeg okruženja nije bio enigmata? Nije, to je, ja sam čudo u porodici, jer svi su imali neka druga interesovanja, a ja tako rekao što. A šta je to u enigmatici što ti se posebno svidjelo? To je neki izazov. Pa izazov, pa da vidi čovjek da može to. Ne znam, neko slika, neko pravi pesme, neko, ne znam, peca, a to vidim da mi ide to. Idemo do druge. Enigmatika je popularna. Čini mi se da je nekada bilo možda i popularnija nego što je danas. Ranije retko koji časopis, bez obzira da li je mesečni, da li je nedeljni, da li je dnevna novina, nisu imali taj enigmatski kutak. Mislim da je danas isto slično, ali nekako čini mi se da su ranije ljudi, možda zato što nije bilo interneta, društvenih mreža, da su mnogo više još pažnje posvećivali tome. U svakoj porodici negde se kupovao po neki enigmatski list. Pa svako vrijeme ima svoje nešto. Ja znam da je u bivšoj Jugoslaviji procvat enigmatike bio, ne znam, 70. i 80. godina. Kada je bio procvat svega. Da. I onda kako sada trenutno pravu izvornu enigmatiku ubija kompjuter. Odnosno, već su napali ljudi da postoje neki programi koji sami kreiraju. Što se već koristi? Da, koristi se odavno, ali to nije, to će rešavači primijetiti. Kad kupe neke listove u kojima su sve skandravke, pa kad reši 10, vidi se da je to ona ista kao što je prva. Nije to isto kao kad čovjek radi. Ali je sad malo drugačije, što je lakše. Ja se sjećam, to je bilo neko prvenstvo u fudbalu i ja sam stavio Barnes, B-A-R-N-S. I ja znam da ima neki Barnes, ali kako mu ime, nemam pojma. I sad je mene trebalo skoro 3-4 dana da ja iskopam, jer nije bilo enciklopedija, pošto je to savremenik, pa nije bilo, pa onda u novinama da mu ima ime i sad ga ja to pamtim koliko se ja napatio da nađem. Da pronađeš imenja. Da nađem ime. A sve samo ukucaš 3 slova, izbacio ti što treba i što ne treba. Tako je. Međutim, da li to znači da ima više enigmata danas ili ne? Manje enigmata. I imamo problem taj što podmlatka nema. To sam htjela da ti pitam, ili ima mladih? Pa mlađih od 30 godina može se prebrojati 3-4 na Balkanu. Ne više, ja govorim o ozbiljnim enigmata. Da. Ima dosta ljudi koji počnu to, ali treba to voliti ipak. Treba i mnogo je truda. Nema mladih, a ozbiljno se bave enigmatikom možda na cijelom Balkanu. Ja procjenjujem neki 100-150 ljudi, ne više. Što je ipak manje nego što je bilo nekad. Kako to? Da, ja znam kad su bili susreti u Valjevu, to je bilo valjda 85, 86. Tada je na jednom mjestu bilo oko 300 nešto ljudi. Koji su, znači došli su, ako je bilo 300 ljudi, onda je 10 puta više bilo oni koji se bave enigmatikom. I tvoja supruga se bavi enigmatikom? Malo, ali sad mi je ona podrška na susretima, pošto ide redovno na susrete, tu sam jednu pametnu stvar uradio. Prvu pametnu stvar uradio kad sam se oženio na bračno putovanje, otišli smo na susrete enigmata u Pulu. To je bilo bračno putovanje? Bračno putovanje. Ali i stalno to govorim i šalim se da mi je to pametan potez, jer kad je otišla pa vidjela kakvi su drugi i rekla je dobar je ovaj moj, kakvih ima. Stvarno ima
ima dobrih ljudi, ali ima i čudaka, koji u svakoj profesiji. I onda, naravno, ti čudaci štrče, pa onda meni odmah raste. Da. Ti si sam organizovao više susrete Enigmate. Pa da, vrlo smo ponosni na ovaj susret Enigmata u Kikindi. Tada je to 2012. ali godinu dana smo radili pripreme i baš To je bio veliki susret. veliki susret, to je bilo prekretnica u susretanjima Enigmata. Imali ste i goste. Pa da, tad smo se baš potrudili da to bude festival enigmatike. I tad je bilo 157, čini mi se, učesnika iz 7-8 zemalja, a onda smo imali i goste, pa sam se potrudio da nam gosti susreta budu Jovan Ćirilov, koji se u mladosti bavio enigmatikom. I to je interesantno bilo kad sam ja pošao da ga zove telefonom. Smišljam, ja 2 dana smišljam kako ću reći ja sam Slavko, imamo neke susrete, pa hoćete li doći, pa da... Ja pozovem, halo, dobar dan, ja sam Slavko. O, Slavko, znao čovjek s mene, čuo za mene. Ja se znate. Pa kažem, znate, imamo mi neke susrete, dolazi. To je stav bio dogovor, meni lakše. I onda smo se dogovorili s njim da on tu bude gost. I drugi gost je bio Borivoj Dovniković iz Zagreba, autor crtanih filmova. U tom momentu je bio najstariji strip crtač na svijetu. I njega sam našao tako što je on tražio da dođe jer je negdje u Drugom svjetskom ratu je bio u izbjeglištvu u ovim krajevima, ali nije nikada bio u Kikindi. I hoće li da dođe? Hoće, ali on je star, može lekako, i onda sam organizovali prevoz iz Zagreba i onda je njemu jako drago bilo tu, pustili smo njegove crtane filmove i... Koliko ima godina? Pa ko je on, ne mogu se sad sjetiti, ali ima preko 80 i nešto bude. Ne. Baš je, ali vitalan. I tog momenta je on došao iz Kine, direktno iz Kine, imao je neku izložbu u Kini. I došao u Kina, pa Kikinda, pa vratio se u Zagreb. I daje neki intervju u Zagrebu. Malo priča o Kini, a mnogo priča o Kikindi. Baš je on nahvalio Kikindu. A isto i Ćirilov, sutradan poslije susreta, dao sam mu jednu knjigu, kikinskog štenca, i on gostuje na Pinku. Povod je bio neka pozorišna predstava. I javljaju meni ljudi, evo Ćirilov u programu, slušaj, 2 minuta je pričao o pozorišnoj predstavi i pola sata o Kikindi. Kako je bio u Kikindi, kako se on bavio enigmatikom, ma kažem, ovo ne može niko platiti takvu reklamu za Kikindu. Tako je. No. Tako je. Slavko, ti si učesnik i brojnih kvizova. Jesam. I to ide zajedno sa enigmatikom, može, ne mora? Ma ide zajedno samo, ne znam, ljudi sreću po ulici pa kažu, gledala sam tu kvizu, ja sam zadnji put u kvizu na televiziji, bio pre 12 godina, ali sam ostavio izgleda dobar utisak. Pa verovatno su ljudi navijali, gledali, pratili, navijali i ostali na sreći. Išao bi ja opet, samo mene prilično nervira to testiranje, pa dođi do testiranja, pa išao bi ja... Cijela procedura. Da. Interesantno je da sam ja na 3-4 kviza učestvovao tako što su me zvali. Jer znaju da me nervira to, da idem. Ako sam se istestirao sam dosta 100 puta. Šta ima više da te testiraju? Pa šta me testirali, znam ili ne znam. A kad sam počeo prvi put na slagalici, sam bio u drugom ciklusu. I tu imam tu traume od tog, nevjerojatno. A zbog čega? Pa sad ovako, zovu, dođi. To je 92. 3. Dođi. Treba ujutru doći, slabe se autobuske veze. I ujutru dođem u 5 sati, a snimanje počinje u 11. Dođem u Beograd, sjednem tamo, ajde sad da se dogovorimo kojim ćemo redom, jer snima se sada 6 emisija. I ja ne dođem na red, kada treba da sutra dođem na snimanje. A snimanje se odužilo, stalno snimam. I ja onda sjednem u autobus, dođem u Kikindu u 11 uveče, ne prespavam, maltene, opet u
ujutru i tek od trećeg puta sam ja stigao na red. Na snimanje. Na snimanje u prvom. I onda sam pobjedio dvije i treću sam izgubio. To je u prvom ciklusu. Onda sam učestvovao, ne znam, u nekom 40 i nekom, pa onda u Da, to je znači deo priče koji gledalci ne vide. Ide ono što se dešava ispred kamere, a ne vide šta je sve prethodilo tome. Snima se 6 emisija, u tih 6 emisija svašta se dešava. Gledam, svi se sjećaju Milke Canić. Jednom je baš bio incident, pod navodnicima. 7 puta sam ja prekidao snimanje. Ti si prekidao? Ja prekidao snimanje. Zbog čega? Zato što su pogrešna pitanja poslali. Neprecizna pitanja. I 7 puta sam bio u pravu. I Milka počela da se meni izvinjava, kaže nisu bili precizni. Pa nije to problem što i prekidno snimanje, ali je problem da takmičar zna bolje od onih koji su poslali pitanje. Dobro, nisam ja najpametniji na svijetu, ali neke sitnice znam. Znam da je neko isto provjeravali su neku moju riječ koju sam ja namjerno stavio da bi dobio više bodova. I onda su išli tamo da provjeravaju knjige. Da li je ispravno? Da li je ispravno? Ispravno. Pa kaže, zašto nisi stavio, ne znam, oni su zadali riječ patrijarci. Pa zašto nisi to stavio? Pa nisam stavio da dobijem 5 bodova više. I tako ima tu svakve dogodovte. Takmičari su fair većinom. A koji je tvoj omiljeni kviz koji se... Pa Slagalica je najbolji, sigurno. I jedan od najdugovečnijih i vrlo gledan. Da. U principu sve je to dobro. Ali sad trenutno, recimo, ona pitanja ko zna, malo pretjeraju. Ili su jako jednostavna, ili ima nešto što... Je baš specifično. Specifično što ne može niko normalno znati. Jer pravo kviz pitanje je da i onaj koji ne zna odgovor, kad mu kažu rješenje, onda da 90% gledalaštva kaže, čuli smo za to. A nije pitanje sada da postavim pitanje ko je prvak Južne Koreje u streličarstvu. To ne zna ni onaj iz Južne Koreje. Da, baš tako. A kaži mi, postoji neki kviz koji ti nervira, koji ne voliš da gledaš? Pa ja u principu ne gledam mnogo kvizova. Ne gledaš? Ne gledam mnogo kvizova. Ne pratiš toliko sve? Nemam vremena, pa ne znam koji. Pamtiš kviskoteku u svakom slučaju? Pamtim, i tu imam... Brojke i slova. Uvijek imam neku priču uvezanu za nešto što kad neko sluša, rekao mi vidi šta ovaj pregodi. Ja sam trebao da budem u kviskoteci u onoj pred raspad države. I 4 kruga testiranja sam prošao i onda sam posle toga išao u Zagreb, na 64, na provjeru da vidim se u normalno. Ta kviskoteka je bila ozbiljan kviz. Jer tad kad su nas provjeravali, ja sam uđeš tamo, a komisija njih 7. Ne znam, profesor ovaj, profesor onaj. I razgovaraš sa komisijom? Da, oni razgovaraju. A šta ti pitaju? Pa, jako razgovaraju, otprilike da vide da li ćeš ti puknuti pred kamerama, da li ćeš napraviti incident, treba to, mi smo imali... Naravno, za razliku od nekih današnjih parametara gledanosti, bilo je dobrodošlo da si normalna osoba. Normalno, da ti... Mislim, danas bi to pozna kako bilo. Pa mi sad puštamo pred kamere svašta. Zato i kažem. Ovo nije, jer kviz je show i ti treba tamo da nastupaš na takav način. Ja ne znam, onda se desi što se desilo i kažu, ne znam, napišu o mene, kad se smiri situacija, nastavit ćemo to snimati. Znači to je baš bilo pred izbijanje? Da. I ranije sam ja pokušavao, ali nisam prošao dalje od drugog kruga. Odnosno, taj drugi krug, prvo je bio u Mostaru, pa onda drugi put u Zagrebu i onda posle toga još jedno testiranje, to oni zovu provjera znanja, ali u stvari bilo je to priprema za snimanje. Ali tu imam lijepe uspomene, jer vidim kad se došao taj Lazo Glužo mene pita šta je tebi Slavko Bova,
A Slavko je moj stric po kome se ja dobijem. Pa vidi, kaže, Lazo zna mog strica. I onda kasnije se raspitam da su oni zajedno negdje u neku školu išli. Doškolovali se, jer Lazo je isto Hercegovac. Ali vidimo da se čovjek spremio. Ali oni traže nekoga ko na kvizu ko nešto zna i ko će uveseliti narod. Da, to je ono što je bilo potrebno. Pa da. I kviz je bio zaista i popularan i gledan. Ti, Slavko, imaš dosta nagrada. Nedavno je jedna također stigla za tebe od Enigmatskog saveza Srbije. Koliko ti znači stvarno te nagrade? Je li ti to važno da ipak na neki način se vrednuje tvoj rad, mada i sam kažeš i ljudi te znaju i prepoznaju. Ja mogu reći da prvih nekoliko brojeva komune je izašlo bez enigmatske rubrike, jer imali smo tu, trebalo je sve to na brzinu skockati, znaš i sam kako je bilo i zaista puno ljudi me pitalo šta je sa enigmatikom, hoće biti razbi brige, budite strpljivi i naravno sve se ponovo i ustanovilo onako kako i danas funkcioniše. Pa nagrade su bitne, ali nisu najbitnije u životu. Da ja volim tako da pobjedim to, ali ne znam, ja najbolji primjer koji je moj odnos prema tome, vaš kolega sa RTS-a, bivši, me jednom zamoli, kaže da pravimo isto ovako neku priču, i nismo se dogovarali ništa da će pričati. I on me onako u sred priče pita, kaže, ti si pobjeđivao na nekim susretima Enigmata Srbije, na nekim takmičenjima, koliko si puta pobjedi? Ja ne znam, jedno 5-6 puta, ne znam. Pa kaže, ko ću da kaže 5-6 puta. I to se emituje. Kad posle neko pola sata zove me telefonom, kaže, ti si meni slago. Šta sam slago? Ima jednog rivala koji se žalio na RTS-u da je on bolji od mene. Ma mislim, bude bolje. Nevažno je to ko je bolji. Ne može niko biti bolji ili slabiji. Bolja je ukrštenica ili ova moja, tvoja. Ali glavno došli tamo do generalnog direktora da su oni emitovali lažu. Pogrešan podatak. Kaže, kako nisam. Ja uzmem i postoji knjiga, neka Almanak susreta. Ajde da vidim da nisam stvar. Ajde, možda prebrojim nagrade. I ja prebrojim. I ja pobijedim 19 puta. To su 5-6 puta. Da, pošto je ovo mene isto mi je, ili 7 ili 19. Drago mi je pobjedim. Ovo sad su meni dali, Enigmatski savez dao nagradu za životno delo. Tako je. Ja prvo sam se malo koprcao, još sam ja... Još sam ja mlad za životno delo. Nagradu za životno delo uopće se daje onome ko je pri kraju karijere, ili koji prestaje da radi, ili ne znam ko je dostigao vrhunac pa neće više. Ja kažem, sačekajte, ja ću još da radim. Ništa, onda su obrazloženje napisali, pa da ćemo te opet. Pa dobro, ne treba me opet, ali hvala vam. 2 puta za životno delo. Da, hvala vam, ali mislim, najmlađi ste koji je to dobro. I ne znam, 20 puta smo to davali. Ja sam 3. u Kikindi. Jer ova dvojica pre mene, oni su stvarno zaslužili. Pa i ti si zaslužio. Jesam, ali mogo sam još malo kasnije. Mogli su malo prolongirati. Malo kasnije. Ilija Stančuli je dobio nagradu za životno delo od 2012. Jer je to bila dobra prilika, pošto su susreti bili u Kikindi, da se njemu da, jer on je stvarno jedan od prvih velemajstora enigmatike u bivšoj Jugoslaviji. I 2017. je Zlatan Pupezin dobio isto tako nagradu, opet isti povod kad je imao neki jubilej i stvarno je zaslužio. Reci mi, Kikinda je plodno tlo za enigmate, s obzirom na to da smo ipak relativno mala sredina. Pa da, ima, kad upoređujemo cijelu bivšu Jugoslaviju, samo jedan grad ima više enigmatski od Kikinde, a to je Široki Brijeg u Hercegovini. Oni imaju 4 ili 5 značajnih enigmata. Mi imamo nas trojicu koji smo u enigmatici jaki, ali imamo i ove kvizaše. Vanja Tomašev je sigurno jedan od najboljih kvizaša u Srbiji. On je sad predsjednik našeg kluba. Reci mi, tvoj unuk, da li možda planira da krene tvojim stopama, jeste da je još ovako mali, ali da li ga to zanima?
kad sastavljaš ti ukrštenice, rebuse, anagrame, jel se interesuje za to? I interesuje se i moglo bi biti nešto. Jer vidim da ovo tamo ne pravi neke, nalazi prolazi kroz labirint i čita slova u osmosmjeci. Ne prepoznaje sva, ali 4 godine ima sve. Naravno. Da. Ne znam, vidit ćemo. A šta je najteže, Slavko? Šta je najteže u enigmatici po tebi? Najteže je imati kontinuitet. Znači, da bi se ostalo, mora se mnogo raditi. Ti radiš mnogo? Radim mnogo, da, baš radim. Ne znam, svaki dan radim po... Jel prođe neki dan tebi bez Ne enigmatike? prođe nijedan. Evo sad ovog momenta dok ja s vama pričam, danas je po planu, pošto ima ja plan, da bi mogao stići, danas je po planu trebalo da radim ukrštenicu za vas, za komunu. Pa sad ste morali čekati malo. Pa dobro, onda nećemo te više zadržavati. Ne stigneš da uradiš. Slavko, hvala ti puno što si izdvojio vreme za nas. Hvala.